U datom trenutku kada je bila rasprava za stolom rekla, evo dosta sam se suzdržavala, nisam iznosila svoje mišljenje, ali sad ću da ga kažem, a i u tom trenutku niti je voditelj, niti je bilo ko od nas nju pitao, pogotovo ne nas dvoje, da ja njega dovodim u zabludu, zavlačim i to će se i tekako videti. Što se nje lično tiče, od samog početka i same diskvalifikacije Sanjina, da ja zaista nisam to primetila, o tome sam i govorila. Ona nekako se svaki put našla u nekoj priči. Čak imala sam situaciju, Zola i ja smo imali neki zadatak. Ja tražila mušmisti, videli ste, krompir i šargarepu, to mi je falilo. Znači, vrlo šaljivo, kratko odradili zadatak. Čak i ona to već isti zadatak, valjda da li tražila ili dobila, nije ni važno. Pa mi u prolazu rekla, eto kumo, viš, nekako karma, pa svaki put nešto na istog muškarca. Onda čujem umeđu vremenu da je baš Samir taj ko se njoj dopada. Iskreno ti kažem, ja ovo nisam radila ni u srednjoj školi. Ne bih nju komentarisala. To ti je reality. Što se mene tiče. U reality smo. Reality jeste, ja moj reality vodim, za razliku od tebe. Nisi taj koji je ustoji odgovorio Lady Di, nego ja. Ja jesam, samo što nisam skočio, uzao mikrofon, popeo se na sto i rekao. Pa mikrofon nemaš, nisi, što bi rekao, Janjuš, nisi u San Remu, druže. Pa nisam u San Remu, ali sam rekao da to nije istina. Nekoliko puta ponovio sad. Znaš kako on ponovi ovim gromoglasnim glasom. U buduće ću operskim glasom to da kažem. Kako se dere kojarac kad peva, a kad priča čovek od umro prošle godine. I tako ću da se obraćam ovdje ljudima za sto. Očekujte od mene sjutra svašta. Eto, da znate. Ma nema ta posla ništa. Čuli smo mi već ta tvoja obećanja. Samo da znate. Ne, vidiš kao i sad, znaš. Dozvoli, pričam sa ženom. I tekako, znaš, misli se da ja ovdje tražim reakcije. Ja ne tražim reakcije, samo komentarišem da on reakcije nema. I gde nema te iz emotivnog nekog svog stanja ili odnosa prema meni, nema spontanu reakciju na bilo kakva dešavanja oko mene, iako znamo svi, meni ne treba niko da umjesto mene vodi rat, ali ne mislim da možda kafenišeš ako meni neko kaže i te kako uvredljive reči. Samo još da kažem, recimo, ja, divan ja ni ovdje, ne bih... Ja ne bih se sad grlio sa Bojanom da sam u takvom konfliktu s bilo kim na ovakav način smješkao ovdje, nego bi to ozbiljnije shvatio. Ne bi ni ovdje to radio što ona malo prije radio. Da, kao što si ti inače učestvovao u mom obračunu sa Bojanom bilo kakvom i sad pričaš o Bojani reality igraču s kim ja ratujem, a ovdje pričaš o tebi meni emotivni odnos. Pa je li mi Bojana neki emotivni budući partner ili kao ti? Kao da smo napolju u jednom trenutku, a u drugom trenutku smo u reality. Daj da znamo kad smo stvarni, kad nismo. Znači, vidi ovo ekspres lonac pod pritiskom na 8000 bara, Melina. Ja samo iskreno da kažem... Možda se ja glup za sve ove stvari, ne mogu da ukapiram kako sve ovo funkcioniše. Ali ajde da budemo ovakvi ili ovakvi. Ne možemo u jednom trenutku da razmišljamo kako bi bilo da smo napolju. Što tebe briga preza odnos moj sa reality učesnikom i odnos tvoj sa mnom? Jesi ti drogiraš, bre? Shvatio sam odro, nego ti samo pričam. Ne, ali to ne bi dozvolio. Istini je za volju. Ja ću ti reći, Melina, neki moj stav koji je i tekako pri kraju izvršenja. Mene samo zanima, evo za kraj, da privedemo priču kraju. Da li ćeš ti, Milena, i dalje imati živaca? Ne verujem. Ne verujem. Da nastaviš, da kažem, prijateljski odnos i druženje i priče i razgovor. Dobro, šta ću ja? Ja sam rekao da sam neću da nastupam. Mene je pitala, ako si ti, Milena, onda dobro. Dobro, ajde, završi. Pa ću ja isto kažem nešto. Htela sam da ti kažem ovako. Nisam želala da uopšte sebe dovodim u situaciju da ja njega moram da uvredim na bilo koji način, on to mene ničim nije zaslužio. Dajte mi minut, samo da završim. Jel može minut, samo da završim? Hvala. Ne želim to da dozvolim sebi u odnosu sa njima, ali sam mu i tekako rekla jutros, baš u to isto i pušioni, da se najveći obrovi vode, da... Poslednje što bih želela, zaista, da moram da ne komuniciram s njim dokle god smo ovdje.
jer obzirom da se on emotivno izjasnio prema meni, ja njega ne mogu da smatram za munju, za terzu ili bebicu ili Janjuša, ljude s kojima imam drugi odnos, a ne mogu ni da dozvolim da me on na ovaj način frustrira i nervira, jer je počeo ozbiljno da me nervira. Samire, izvoli. Meline, ja u poslednjih sigurno, ne znam, od 4 dana i tekako ništa ne radim da bi se naš odnos mogao na bilo koji način nazvat prisnim, nego se družimo kao svi ostali u smislu, ono, porazgovaramo, razmijenimo par riječi i sjedimo kao i do sad kad su emisije jedno do drugog za stolom. Što ne menja stvar da ti je izjava bila nikakva. Evo, vidjet ćemo šta će biti, vrijeme će pokazati. Eto, neka bude sad da sam ja mlakonja, da sam i vani mlakonja, da nemam stav, da sam čovjek bez stava, da sam ono bez karaktera. Sve je pogrešno, neka to bude tako u ovom trenutku. Ili neka bude da si izabrao preveliki zalogaj. Hvala vam oboma. E, ili toliko, tako možda. Toliko od mene. Hvala. Ćao, možda se ja samo jedan umjetnik. Draga elito, to je bila Melina Gvero, a da...